E, ali žiri je ipak bio posebna priča. Da. Hvala i žiri u koji bi oštar i drzak i često neprijatan. Od njih nismo bolje ni očekivali. Na hodnicima me samo vi vatate i to može. I ti što mi smetate u svetu. Ajde, kaži, izvolite. Pa moramo malo da te prosvetlimo, e. Nego, kako zoveš svog drugara iz klupe? Buđa. Da. To je Jelena Karleuša prošla pored mene. Jao, Siva se priviđa, jeca košmar. Sneža, bre. To je Snežano. Oduševljen sam što se tiče i stručnog žirija i žirija iz... Kako se zvađaš, evo vi, ovamo? Bosanas, jao, jeste i on je rizičan. On ti otkrije nešto što ni sam ne znaš. Znači, kad vidiš Bosanca, samo mirno. To će biti taj rad, rano nema, to će biti ovako. Ako se budu pridržavali u onom haosu, zapamtili šta sam rekao, imaće korist. Gospođice Bebo, kakav je osjećaj kad on daje komentare? A sljedeću smo pitali kakav je osjećaj slušati Šabana Šaulića. Uz gitaru plako. Emotivno nema šta. Sanjao sam da bežim od nekog čovjeka ćelavog i da mi juri i ja sam mu pobjegao, seo sam na konja i pobjegao i otrčao mu. Šta to znači, ja ne znam, eto vidjet ćemo. Kako šta to znači? Logično, jurio te Šaban Šaulić je. A šta onda znači onaj konj? Pa spaso ga Šerif Konjević. E, ne znam, moguće, eto vidiš, nisam povezao to. Meni bi bilo izuzetno drago da oni nemaju strah. Da uđu sa puno želje, volje i da razbiju taj strah. Jeste da je to malo teže, ali... Ma ne plaše se oni. Možda malo Bosanca. Malo Marije. Malo tebe. I malo više se plaše ove jece. A šta kažeš, Šapki, kad ugledaš ovakve Jelenine stajlinge? Pa čini mi se da i ja tad imam tremu. Verovo ili ne? Ja znam da pevam, ne treba da mi kaže ni Saša, ni da mi kaže ni Šaban, ni eto. Dobre, ko su Šaban i Saša da ti to kažu? Da. Uživi, koga se plaši. Jeleni Karleuša nije. Što nje, ona je baš super seksi i pre svega strava izgleda. Nije moj tip. Mislim, zgodna je, ali nije moj tip. Ja sad koristim moj talenat da ja prepoznam u nekom koji je dao 10% od sebe, da ja vidim da li on to može ili ne može. Pomozi Bože, ja bih u superfinale ako može. Jelena Karleuša, ali to što je rekla? A šta je to strašno rekla? Tako da urlam. Znači, ne da veseliš narodom, da besan da budiš. To kad si besan, onda oni kažu da imaš emociju. Treba da budiš besan. Na nju se najviše žale. Pa šta ja znam, kaže da ih maltretira baš sve. Aha. Postojim ja i postoje svi ostali. Meni je Jelena najdraži član žirija sada. Plašite se posla. U mom slučaju, apsolutno istina da možeš osvojiti ne samo Srbiju, već celu Evropu, a da ne izgledaš kao Jelena Karleuša, ali da pevaš poprilično dobro. E, ajde u politiku lebati. Tu sam ja malo brutalna i mislim da mi se to zamera. Marija i ja smo neka jedna struja i postoji stara garda. Stara garda možda malo grubo zvuči, imaš neku lepšu reč? Dinosaurusima, što bih ja fino nazvala. Biće to varnica, biće to svega i svačega. Žiri je očaj. Korumpira. Za mene nikakav. Ko te najviše ne ljuti? Pa Šaban. Pa je mislio da distanira. Ko je Šaban da tebi nešto kaže? Dobre, šta ti misliš nego? A ostali, što su rekli ostali? Pa dobro, svaka čast ostalim članima. Ani Beku ti srami bilo. A joj, pa što njoj, ona baš fina, draga, ja. Ona nek ide u penziju, bolje je jedno da pjeva. A Marija Šerifović poručio bi da se makne odavde. Šta će meni Marija ovdje da ocenije? Zašto? A Bosanca, sram ga bilo. Dobro, možda su mogli da ti malo progledaju kroz prste, ali šta će se? Mogli su, ali nisu htjeli, ali nema veze. Idemo dalje, život teče dalje. Ja ću. NG! Ode čovjek! Slušaj, Sneška, molim te, Mali je dobar, skoro original ko Savo, e. A ne znam gdje Saša, ako ti kažeš onda nek bude... Da! Šta ti je, bre, Sneška, si promukla? Pila sam neki ladi soke.